Definitivno. Šta vam je danas čini srećno? Puno nastupa i puno dobrih koncerata. A šta radiš svakog jutra kada se probudiš? Skoro kafu. Koja je bila tvoja celebrity simpatija kao mala? Ne znam. Kao mala? Može i strana. Mario Casas. Da li nosiš čarape kada spavaš? Retko, ali uglavnom i nosim, da. Koja je najlepša uspomena sa tvojom porodicom kad si bila mala? Imam puno divnih uspomena, zaista, kad smo svi porodično odlazili na letovanje, to mi je nekako ostalo u sećanju. Na što si najponosnija? Na svoju porodicu predivnu i na ono što ja radim. Prvi posao? Prvi posao, pevanje. Pizza ili burger? Burger. Drama ili komedija? Komedija. Najomiljeniji Disneyjev lik? Boš. Nemam, iskreno nemam. Nož u leđa ili ja ne pijem, mama? Nož u leđa. Da li bi ponovo bila u javnoj vezi? Pa, za sada ne. Kako izgledao prvi susret sa Vanjom Mijatović? To se desilo davno, još u takmičenju. Pa lepo, mislim, Vanja je uvek bila prijatna i dan danas je takva, ništa se nije promenila. Samo što je bilo onako, nije se puno družila sa svima, uvek je odlazila svojim putem i onda mi je bila malo čudna onako. Film ili serija? Serija. Da imaš pravo na tri želje, koje bi bile? Pa ne znam, iskreno. Moram da kažem kao... Ako hoćeš. Pa ne moram, imam neostvarene želje, tako da ću to da sačuvam za sebe. Tenis ili košarka? Ne znam, jedno ili drugo, ali neko bude košarka. More ili planina? Planina. Omiljeni bend? Bend? Šta znam? Omiljeni bend? Ne znam. Može i strani? Pa neka bude, kako se zovu, Lexington. U koju zemlju bi mogla odmah da se preseliš da živiš? Negde u Španiji. Voliš li iznenađenja? Volim. Pas ili mačka? Pas. Šta radiš kada si tužna? Plačem. Šta si mislila ćeš biti kad porasteš? Pevačica. Šta je tvoj guilty pleasure? Šta mu dođe? Pa kao što voliš da radiš sama sa sobom, da onako tipa da jedeš kasno ili tako nešto. A da, pa da. Volim da jedem svakako kasno, ali uvek se ubojim, u poslednje vreme se baš onako često ubojim, često i brzo izmršam, ali preko dana držim dijetu, a uveče se najedem. Idol iz detinjstva? Kako? Idol iz detinjstva. Ceca. Vojaži ili Nući? Nući. Da li si u kontaktu sa nekim iz tvoje sezone Grande, i ako da, sa kim? Uglavnom sam dobra sa svima, kontaktu sad, to je iz moje sezone i Neša Manojević, Brožinković. Često se sretnemo na nastup. Šta te trenutno inspiriše? Moje pesme, moje nove pesme i novi album. Kako bi sebe opisala u tri reči? U tri reči? Pa, brzopleta, temperamentna, i previše verujem ljudima, previše sam onako da kažem za neke stvari naivna. Gde vidiš sebe za 5 godina? Pa ostvarenu ženu, udatu, sa decom, sa detetom, decom, kako god. Sa koncertima velikim, eto. Tvoj hobi? Moj hobi? Hobi u slobodno vreme je gledanje serije, ništa. Ne radim ništa, treniram u slobodno vreme, kad sam slobodna zaista treniram. Voliš li da rizikuješ? Pa generalno uvek rizikujem. Kako se nosiš sa stresom? Naučila sam da se nosim sa stresom. Bez koje dve stvari ne možeš da živiš? Bez telefona. I... ne možeš da živim bez vode. I da li si bila sa zauzetim muškarcem? Pa koliko ja znam da ne. I za kraj, najlepši kompliment koji si ikada dobila? Da sam mnogo dobar čovjek.